ima še kakšno glasbeno željo, zma pesniško, ne pride. Dragan? Seveda, Dragan je zamudil, ker sem mogel jaz potem interpretirati njegovo in sigurno ima kaj še na zalogi. Dobro rekel, izziv sem sprejel, se res upravičujem ponovadi, sem mojam ampak Koprska cesta, oziroma avtocesta od Kopra do Ljubljane ima svoje izzive. V bistvu nič ne bomo izvan programa, pravimo predstaviti enega pesnika v originalu, in to iz časa, ki je še pisal same lepe pesmi. Tudi rojen je sredi prejšnjega stoletja in tudi letnica se goca na 6, tako da je absolutno se dučen vsem pogojem in da ne morete nasilo izgočiti iz programa. Dajem vam možnost, ni toliko znam, ne vem koliko znam, v bistvu, ampak tukaj, ker bom govoril pesmi v originalu in probali bi v enih 4 korakih ugotoviti, kdo to je, jaz mu pa pomagal z idejami. O njegovi ambiciji, ambicija. Htel sem razne stvari in imao sam ih. I htel sam mnoge druge, a dobio stvar sam samo jednu, sazdanu od tuge. I htel sam dalje da letim, a ponudili su mi bolje. Strasno da volim. Da letim, dakle, ali sa nekim u dvoje. Lagao sebe da želim malo, lagao druge da sve to nije nemoguće i da sam mnogo volje i stvar obična, ko staklo biće. I zato, po ko znam koji put, imam samo jednu ambiciju. Da je volim više no što je Petrarka voleo Lavru. Ali, tudi u njegovem življenju njih se glatko šlo, tako da je morao iz svojega rodnog kraja. I dugo lije hladna kiša i to baš pod prozorima tvojim. Morao sam da odem iz Niša, a sad želim da ne postojim. Krivaca ima i nema i nije važno sve to. Htio sam reći, bilo je divno, ali uništi ono i mene i leto. A kriv sam sigurno ja sam, pa ko bi drugi mila devo, a volio nadnaravno, posumnjao nikad nisam i ne bih traga za život ceo. A plaća nema, ne da sila viša, kao da ne da mi da postojim. Morao sam za to da odem iz Niša, pa bar dok živim da uspravno stojim. Še en detalj, ki nam lahko pomaga, to je pa njegov odnos do pomladi in ostalih stvari, ki jih težko definirati. Kao dah proleća u jesenjem danu dušu si oblila. Buketičem cveće razbila osamu, a nemoćna su bila sva oružja sveta. Piće na divanu, ljubav kao bruka, hašiš i tekila. A sad odjednom sreća, sinu mom dlanu. To je tvoja ruka, ti si se vratila. Tudi neuspeli ljubezni, tudi lahko zaznamuje človeka. Oziroma, on je tudi takrat, kad to ni šlo, a ne probo se zahvali za ljubezen. Veste, pa to ne gre. Hvala ti što si me volela. Pazi, rekao sam hvala, dobro, znaš da nisam fin i da Bog da me nikad ne prevolela uspomenom mala, moj beli Jasmin. I hvala ti što si bila iskrena i otišla sama pre pravoga kraja. Otišla tek tako, a ostavi me uplakanog da mozga mu tami, a šta tu ne valja? A dobro si znala da sam glup i da ne mogu da shvatim nepravdu. Ti otišla, meni ostaje samo trup, da eto živim, da se životom zamačem kauko. I hvala ti još jednom za sve to, zašto ne treba reći hvala, pa kad poželiš, pokušaj me naći, lutaću svetom, uspomeno bolna, uspomeno mala. I na kica popravo. Sam upam, da me ne bom preveč tem razkril, uglavnom tudi on ima rad eno stvar, pa je druga najbolj pomembna na svetu. A to je lopta. Stvarno, matematički tačno visi ništa. Prostor unutar sfera jedino, nešto si samo tamo. I kad si otvorena, javna, izbušena, do prostote jednostavna, radio sam jednim brojem opisana.
Uvijek istog domašaja, nemaš nijednog ugla, s tomu se ne da ništa računati, ako su cifre, broj uglova. Ti nemaš vrednosti. U bilo kojoj projekciji običan krug, međa, prazna kružnica, samo šupljina banula, približno, hajde, nula. Topološki nisi poljak, uvijek ista sfera, ko zrno peska, ko planeta Zemlja, ko crven džin zvezda, groteska. A osmislila te, dušu ti dala igra neka. Igrom si nešto postala. Udarana, nošena, bacana, valjena rukom, nogom, spravama, milenijum pre Hrista, narode cele, civilizacije zabavljala, Olmeke, Azteke, Maje. Bila si tada krvava, tek odsečena ljudska glava. A postala nasudana na velikim odmorima, u rukama mlišana, na raspustima, u zagrlje dečjih ruku drhtavih, u dodirje bosih nogu kaljavih, do ušiju zaljubljena. Igrala si, plesala, vrtela se sa njima, po čitave sate, celim Božjim danima. Dečjim vikom, milom cikom zanesena, nova, stara, zakrpljena. Dođi,